Ovako. Ajde, ti je sad, dobrodošli, ja uvijek ja to pričam. Dobrodošli ljudi na još jedan klip na Stojković i Time. Šta na Stojković i? Time. Time? Šta Stojković i Time? Time with Stojković. Da. Dobrodošli još jednom na kanalu Stojković. Vreme je sunčano, oblačno, malo... Dobro, šta radimo danas? Rešili smo malo da idemo van države, na dan. Nećemo daleko, odmah preko granice. Malo u spa. Šta si se zbunio? Centar, nemam pojma. Odlučili smo jednostavno da... Opet sam naočare za sve. Ajmo mi ovo od početka. What you say? A što ti znači Stojkovići Time? Pa Time with Stojkovići. Dobrodošli, dragi naši gledoci, na... kanalu Stojkovići. It's Stojkovići Time. Jeeej! Mi smo odlučili malo da se... kako se kaže, počestimo? Da malo... Malo sebe da počestimo. Sebe dobro, nas da počestimo. Da, nas da počestimo. Da. Idemo u spa centar za jednu noć. Ostavili smo Maksima sa babom i sa dedom iz Švedske. Meni je iskreno malo teško, žao mi, jer prvi put ga ostavljamo sad na jednu noć. Ne ide sa nama. Ali ja mislim da smo mi baš zaslužili da idemo malo da se opustimo, jer stvarno kukamo jedan i drugi kao da imamo, šta, žuti auto? Aha. Kukamo jedan i drugi da nas boli leđa, boli nas ovo, boli nas ono. Idemo malo na masažu, idemo na kupanje, idemo malo da jedemo, ono, all inclusive. E, tu si ti sam isto rekao, kad ideš u hotelu najviše voliš... All inclusive. Da, da jedeš. Onaj, all you can eat. Da. To je to. Da. Znači, pratite nas danas malo da vidite kako uživamo. Da. Biće opet spontano, jebem li ga? Nip! Imamo sad jedan put da bijemo oko 2 sata i... idemo da uživamo, ja mislim da smo zaslužili, a? Jesmo. Jesmo. Izađemo iz Austrije. A da je granica? Evo je granica. Aha. Ali gužva na ulazu. Ujebate da vidi stvarno. Mi smo ušli u Mađarsku. Da vas pitam nešto. Jeste mi boban. Kako laje mađarski ker? Jel znaš ti kako laje mađarski ker? Da. Ne znate vi to, pa kažem. A znate kako se zove bankomat na mađarski? To ne znam. Ne znaš? E, ja mislim da sam ispričala, ali ne mogu se setiti. Serekeš. Serekeš. Da oni mnogo, kako se kaže, dugovlače one reči njihove. E, evo, nama je ostalo još jedno 60 km i stižemo u hotelu gde je moj dragi muž nama buhirao jednu noć, all inclusive, i tako, putujemo dalje. Ajde.
stigli smo. Jaj, kuca mala. E da vidimo. Što ti reaguješ? Maxi? Maxi? A čovjek nosi masku na recepciju. Nosi, ne? I lijepo je ovdje. Dobili smo voucher za spa, ovo je za all inclusive i kartice od sobe. Idemo. Ja sam ko malo dete kad je ovako nekde, znači što prije što bolje. Ne mogu ono da se vučem kao slina. Pa dobro, polako. Znači ovamo levo idemo, idemo kuce opet. Znači idemo ovamo levo da parkiramo u garažu. Znači mogu da im pohvalim ovdje garažu da jako lepo miriše, miriše na omekšivač. Uopšte ne miriše na gaz. Smo uzeli sve? Ja mislim. Brate, mnogo lepo miriše ova garaža, majke mi. Majke mi. Majke mi. A će da izađe na televizor? Će da izađe na televizor, a? Kada? Pa dobro. Znači ovdje se izlazi. Two hours later. E, možda ugasiš lampu ovdje, a? Oh, nemoj, nemoj, šalim se. Nemoj. Špas, brudi. Oh, fancy, mancy, lifti, ovo, ono. A? Te kako im dobro miriš i liftovi i garaže. Da, mnogo im dobro miriš. Ajde malo ja da se vidim ovdje isto. Aj, Ja čujem neke noge. Uzmi drugi ključ. Ti zajebavaš u pizdu materiju. Si sigurno piše 252? Da, ljubi, 252. Ostavi ga malo duže da stoji. Crveno. Izgleda da nekog ima u sobi. Znači, mi nismo mogli da uđemo, svjetlilo je zeleno, ali nismo mogli da uđemo. Evo, dobili smo druge karte, probamo. A sad može? Ma. Wow! Imamo i dobar pogled isto. Oh, imamo kafeđonku. Sve u jedan, draj u jedan. Ja snimam maš mazak sobicu. Sobičonku. Imamo i terasu, sviđa mi se. Šta se dešava? Vidimo gde je uopšte, gde je? Ne znam gde je. Pa vamo dobro, čovjek na stepenice. Mora da se spustimo.
Aj, a da idemo na mol, da idemo u sportski klub, šta idemo? Ajde, pa to, to. Da se umaram, znaš, si ti tu, ja ću ovdje. Baš smo fancy onako. Do, ja sam dobila XL, ovaj, ovo, kako se kaže, lalala. Mantil. Da, ti si dobila XL, njemu paša, meni je haljina, ali nema veze. Što smo fancy, dođe. E, ovo smo stvarno zaslužili. Da. Majke mi, posao ovoliko vremena. E, ovo je sad izgleda standardno hotelu, svi šetaju ovako, nismo mi jedini. Idemo. Baš je lep hotel, meni se sviđa, jesi tebi sviđa? Da. Meni isto. I baš je oko čili mili što svi šetaju ovako u ovo, majke mi. Osjećaš se kao kod kuće, jel da? Vidiš što ima ovdje. Wow. A ovdje je ono snacks što se jede non stop. Na ono. Da. Vidio ima za deci isto. O, sljedeći put vodimo Maksima sa nama. A jel ti znaš gdje ti ideš sada? Da, ovdje. Connection to the spa, gift shop, beauty salon. Ajde, idemo. Eto. Idemo gdje idemo. Jedan čovjek otišao vamo, pa ajde mi njega da pratimo. Pa to je, tu je umirišen. Ideš za nos. Ali peš ovdje rekli da je recepcija, da moramo pred nama, vidjet ćemo sad. Okej. Okay. Ovamo. Možda ima. Ovdje, a? Da, evo ti bazen. Bili smo da se kupamo, presvukli smo se, mi smo mrtvi ubojni. Idemo da jedemo, idemo na večeru. Žena mi ne ide da spavam. Ne, došli smo da uživamo. Spavat ćemo večeras. Pošto smo uzeli all inclusive, imamo sad pravo na večeru, all you can eat, idemo da vidimo što imaju ponudi, idemo da jedemo, malo da odmorimo stomak i da idemo dalje. Da se kupamo. Idemo poslije malo sauna ovo ono, da. I onda svako će budemo mrtvi. Ovo je stvarno napravno od kad smo postali roditelji. Bože, baš se vidi da smo umorni. Dobro, idemo da jedemo. Aj, čao. Aj, čao. Kako ide, majstere? Jel se živi još uvijek? Živi. Da, ljudi, ovo nije kola. Ovo je pivo Staro Pramen Dark Edition. Dark. Kao Darko, bez ovo. Dark. Mi smo sad jeli, najeli smo se, spavamo se, da ćemo se presučemo, malo da odmorimo stomak i idemo da se kupamo jasno. Mogu da kažem, jako lepo bilo je i sad će da vas imamo poslije malo izgleda, stvarno je. Lepo. Bože, nama su oči polo zatvorene. Aj, ćao. Zovemo babu da vidimo šta beba radi. Kako se jede? Pa što oni se jede? Možda spavati ili odmarujemo. Ej, mama. Ej. Šta radite? Mama, Maksim, zaspao. Bebis. Da vidim. Vidi ga, srce malo. Je li bio dobar, mama? E, kiss me now. Znači, danas smo bili malo u spa, tuširili se sad, popričali sa staštom kući, dete je okej, sve je okej, mali spava, sad možemo da se opustimo, pa ajde s nama. Op. Mama! Mama! Da, sad ćemo malo da pričamo o naše doživljaje i tako, ali bilo nam je stvarno lepo, možemo da preporučimo svakom. Ali ostavit ćemo link dole da vidite ko je hotel i tako to. Jako to. Jedno pitanje.
Znači, stigli smo jutros, nismo jutros, oko 3 smo stigli, odmah smo se posukli, kupali smo se, nismo htjeli baš da snimimo taj deo, jer je bilo puno i onako, možda nekome zasmeti. Bilo onako baš pretpuno, ljudi, smo pustili stvari, pa tamo pustimo stvari bez veze bilo, pa htjeli smo malo za nas da budemo, ali eto. Da, malo smo opustili. Znate gdje smo, bili smo, znači u Mađarskoj smo došli vam u spa centar. Bili smo da se opustimo malo, da plivamo malo, bila neka lekovita voda, jeli pili, opustili se. I sada, eto, uzeli smo jedno vince za da se opustimo, već malo popijemo jedno vince. Danas smo činili posebno da polegamo, jer smo baš, baš mrtvi. Sutra nas čeka jedna masaža. Da. Je ti lepo? Završili smo, idemo baš smo nadojeni, vidi. Jedan i drugi. Bili smo na masažu, idemo kući. Izgnječili nas. Da. Ali bilo nam potrebno, bilo nam lepo. Završili smo, evo napuštamo sobu i idemo. Vidimo se u autu. Nedostaje mi moja beba. Da, idemo naši. Da. Ja tebe pratim. Ja tebe pratim. Koji red. Wow. Kako ti je bilo? Bilo je kratko, ali slatko. Hrana bila top. Smešte bilo top. Za prvi put je bilo super. Dok smo se snašli, ali znamo sljedeći put gdje ćemo, opet dođemo ovamo. Da. Baš tako. Mogli bi malo bolje da organizuju ovaj check-out. Ali okej, okay, sve to za ljude, gužve je. Da. Push the button. E, tamo smo bili na masažu. Ljudi, stigli smo na granicu nakon, koliko? Sat vremena. Čak smo se i menjali, pošto smo stali na sred puta, pošto je gužva. Izgubili smo, pa da, jedno sat vremena. Užas. Mali brat.
To je to, vozimo šesticu, sedmicu i tako tu. Jesi se smorio? Jesam. U pižanko. Evo već drugi put. Već drugi put. Tipično kad idemo negde, ovaj mora da stane da piša. A kad je kući ne piša nikad. Pa dobro. E, stigli smo kući. Od sunca u sneg. Konačno. Da. Evo šefica vozi. Šefica, jesi umorna? Nisam, jedno čekam da vidimo ovu bebicu. Aj, ćao.